Psalam 92. Psalam. Pesma za dan subotnji. Baš je dobro hvaliti Gospoda, Tvom imenu pevati, Svevišnji, milost Tvoju ujutru javljati, svake noći vernost Tvoju, lirom sa 10 struna i harfinom melodijom. Jer Ti si me, on Gospode, obradovao delom svojim. Kličem trudu ruku Tvojih, kako su velika dela Tvoja, o Gospode, kako su duboki naumi Tvoji. Čovek bez pameti ne zna i bezumnik ovo ne razume. Kad zlikovci niču kao trava i kad svaki zlotvor cveta, to je da bi zaovek propali. A Ti si doveka uzvišen, o Gospode. O Gospode, eno tvojih dušmana, ginu i svi što zlobno rade bit će oduvani. Ti si moj rog uzdigao kao bivola, pomazan sam svežim uljem. Očima gledam po zidinama mojim, one što se protiv mene dižu. Užima svojim slušom zlotvore, kao palma grana se pravednik. Kao kedar raste na Livanu, posađen je u domu Gospodnjem, cvetaće u dvorištima Boga našeg. Biće plodonosni i kada ostare, jedri i zeleni biće, i javljaće, pravedan je Gospod, stena moja, nepravde u njemu nema.